da vidimo koji je najbolji mogući vrtić u koji možete da pošaljete dete, izbor vrtića u Beogradu. Izbor vrtića je izuzetno komplikovan posao. Mi smo obišli, ali mislim, stotine vrtića razno raznih pregledali i našli smo nešto što je najbolje od najboljeg, nešto što je pet klasa iznad svega ostalog, to je vrtić Povratak prirodi. Znači, oni imaju na tri lokacije, imaju na Voždovcu, imaju dva vrtića u Zemunu, da imaju i pripremu za školu i to je izuzetno, izuzetno dobro. Reci mi, Srećo, kako ti je u vrtiću? Odlično. Šta radite tamo? Pa igramo se, pravimo, istraživamo kristale. Najmanje nam naš učitelj zatim napravi neki kamen po koji kristale zauzmem i napravi nam nešto kao okruglo gde mi trebamo da lupamo za čekićem jakserom i onda mi nađemo kristal. Nađete kristale, dobro. I šta onda radite kad nađete kristale? Pa onda ga ponesem kući. A, ponesete kući. I jel ti je lepo tamo? Da. Kakvi su ostali vaspitači prema tebi? Odlični. Jel imaš tamo, šta radite? Aha, evo ga Nemanja. Jel to Nemanja? Da. Aha, znači ajde da vidimo Nemanju. Reci mi, šta sve radite tamo? Jel imaš neku muzičku sekciju da svirate nešto? Da, imamo muzičku, imamo karate, imamo glumu. Aha, znači imate svašta nešto lepo. Dobro. Reci mi, gde je to? Jel to u Zemunu? Jel tako? Da. Dobro. Koliko ideš dugo tamo? Pa, već. Već? Koliko? 2, 3, 4 meseca, 5, 6? 7. 7? Dobro. Dođe ti, ljubi tata. Dođi, lutko moja pametna. To je to. Znači, sad ste videli, ovo je najbolji mogući vrtić koji postoji. Ne mogu da vam objasnim šta smo mi sve prošli. Znači, bili smo 2,5 godine živjeli u Crnoj Gori, tamo smo plaćali najskuplji mogući vrtić, 500 evra mesečno, neki ruski vrtić u Duke apartmanima, znači tamo se žena trudila, ali ovo je pet klasa iznad svega ostalo, ako možete, pošaljite dete ovde. Znači, oni će razviti sve moguće veštine kod vašeg deteta. Jednu stvar, jedna sitnica ima, to je, nisu baš najbolji u tom umrežavanju dece, to ostavljaju da se spontano desi, imaju tehnike za to, ali oni jednostavno se time ne bave, ali su programi toliko dobri, recimo, oni po nedelju dana rade more, i kad rade more, oni pevaju pesme o moru, imaju priče o moru, rade, proučavaju školjke, znači potpuno nešto nevjerovatno, a sad ćete da vidite kako izgleda to, recimo, na Pregrvici, samo da vidimo gde je. Aj, kaži još nešto. Kaži. Idemo u pećine. Idete u pećine? Gde idete u pećine? Pa, idemo u neke strašne, da su slepi mišovi. Da su slepi miševi? Da, išli smo. Miševi ili mišovi? Miševi. Miševi, dobro, da su slepi miševi. Ok. To je to. Znači, ako razmišljate gde da pošaljete dete, znači, nema tih para koje mogu da plate ovu ekipu tamo koja radi. Znači, najbolje od najboljeg što možete da nađete u Beogradu, nažalost, samo u Beogradu. Mi smo zbog predškolskog povratka prirodi došli iz Crne Gore za Beograd, vratili se nazad, pa sad vi razmislite, tamo imali kuću, imali more, imali svašta nešto. Znači, morali smo prodavati kuću, prodavati more. Dobro, more nismo prodali, naravno. Znači, došli smo samo zbog toga. Znači, povratak prirodi i vi ste bezbedni i mirni. Nažalost, ima samo u Beogradu. Ako ste u nekim drugim gradovima, zovite, kukajte, organizujte se njima da naprave nešto slično i kod vas.